What's up, bitches? Mi smo Neonske Petunije. I vraćamo se u Sims 4. Farovi. Odnosno, farma plus parovi. Jednako, farovi. I sada ćemo da se upoznamo sa svim učesnicima. Da. Ovo je Šaban. Umno Bolić. Divan je, zar ne? Prezivili su Umno Bolić. Da, inače. Divno. Ovo je Brusna, odnosno Zorka. Cecilija. Cecilija naša draga. Divna je. Onda Lukac. Divan je. Keruša. Keruša. Onda Rilja. Dobro. Rilja. Nije fair, ne mogu ga približim čovjek. E. Dobro. Super. Onda Stanija. Stanija. Ili Gnjolija. Ili Gnjolija. Ova prate upada se ili iz dupe ili sa sise. Divno. Strašno. I sada ćemo ih pustimo da uđu u svoj voljeni dom novi. Da. Divno. Idemo. Ajde ulazite. Odmah gladni si. Ma, Aca i Cecilija odmah. Lukac. Aha. Hoćeš da me preneseš? kao kantu. Ja, divno, imaju pantanu. Gdje ova išla da si ispomoča? Već se spriječiljuju. Da. Keruša jede. Šta je ovo šareno? Šta jede ova? O bože. Cupcake. Hajde vidi šta jede. Ajde be. Cereal. Are you cereal? Da. Gdje ba deli gnjolija? A da, ona ovdje, grupice već podelili se, nema. Da, ova priča da usisivač. Ovaj mrtav gladan. Leli, će se snaći sam. Što mi se njene, nešto pa lepo ovdje, nema ništa. Neka Šabana utrčka. Kinju video Zorku. Ja vidim kako starinski. Ima televizor, to je nedopustivo. Ova misli samo o sebi. Pa naravno. Zorica. Ja sam najbolja. Šta ova pravi bre? Ova zna nešto da pravi. Lignolija. Ona će da bude Lignje toga. Pravi. Oh my god, jedeš svoju vrstu. Carnival. Lignolija! Lignolija! O, svađa u toku. Bre. A do sad, malo pre su se svađali. Ova je sekla prsti gotovo. Serika, klapna! Ubrona. Evo je Cecilija došla. Ona će pere, brate. On će umrat gladan. Ako se zapali, ja mu nisam kriva. Šta je napravio majke ti? Škimbići, ne znam. Gdje mu je ova linija? Mora da je prikrije. Kako brkuva ovo? Viš da je na dijeti žena. Sve u štiklice. Lele, sutra kad odete u baštu. Lele imaju telefon i to ne valja. Jebika. Ja mislim. Ova već našla svoju sobu, a? E, ko će kako da spava? Što je silo? Ne, ono je ogledalo. Trepala sam se. Okay. Vidi kakva je Kerušica. I što radi, brate? Priča samo. Tako sam lepa. Mnogo sam lepa. Moje sisice su lepe. Da. Snob. Što? Snob. Zorkica. Uzdignuta. Šaban već otišao da spava, evo ide Zorka. Together. Već su se opredelili. Vidi je! Zorkica. Ne, Zorka, šteta, baš je bila. Lepo stavno. Divna. Možda je vidiš da spava. Ove dve together. O, izađe si ono. Neće da bude u prisustvu uopšte njenom tu. Evo ovdje, tu je za kaznu. Da, tu. Hoće da spava. Sutra ko najmanje posadi paradajz, gotovo. Da. Vidi. Ko Mašova? Jel je ovaj? Ja už gijem bići! Yeah. Grilled fruit. Bля, šta još? Napravio. Gdje je poligali? Povi, stari. Ceca je stara mnogo. A dobro, ceca. Boli je kičmo od sise. Gdje je bila? Ona normalna. Aha, ona će prva da spava tamo. Viš da je otišla. Da se vidi s nekim. A koje ne stavlja. Ne, otišla je van kuće, mora se vrati. Kaže nas i sam. Ova se pojavio.
Samo se pojavljuju drugi neki. Znači, znači ona kažnjena je... Ali ne odmah, to sutra, od sutra se važi sad prvi dan, neka malo uživim. Wow. Priča s vaznu. Gdje otišla ova? Koja? Ova? Ide da spava. A ne, ali Rilja. Gdje će spava? Ma Rilja je retak. Gledaj, neće ni da jede. On ima problema. Sa varenjem. Da. Koristite Flobian. I? I? On ćeš li da jedeš? O, hvala Bogu. Koja je brava došla? Što nije? O, Bože, kako si glup. Došla je samo da bi rekla Da, došla je da bi rekla Gdje je ti šla ona sad? Koja je najmlađa? Žlignjolija. A nije, što nije najmlađa. Žlignjolija. Tu. Sama. Sama, kao list na vetru. Šteta što nju nismo napravili. Gdje su Vlada spava? Sa Siciliju. Super. Mutro je. Eko, ovdje spava. Keruša legla da spava sa ovim. Ko je za snedre tu san? Ne znam. Šabanija mislim. Gledaj ga. Smeje se. Uživo. Na farmi farova. Na farmi 4:00 ujutru. 12:56. Ajde. Kovajagi. I sada. Tako gledamo. Vidite kako je zanimljivo dok oni spavaju. Ovaj se smeje. Najveće. Vidite. Lele, Keruša hrče, sad će to da ide u skandal, da, oh my god, vidi kako spavaju, da li je moguće da leg... Lalo, da, Cecilija, bolest, sada svi spavaju, oh, tako je, spokojno, gdje spokojno oni pričaju se, najvi. Novo, u skandalu sutra, Šaban u snu priča o cuci. Sviće, Zora. Močanja, slava Bešika. Neće to. Kao da umreo, bratvene, da mu se piša. Majke mi, evo će ode sam. A što se sad ne upale? Te? On. Sve. I kako hoda? Pikim se, kakim se. Konačno! Priča sam sa sobom. Sufle! Jede mi se sufle. Divni ste. Svi ste ludi. Wow! Mađije baca Šaban. Ovaj kaki super. Pa to je zanimljivo, ostavi ga, moramo gledamo kako kaki. Okej. Okay. Koliko je govno posrao. Javnost mora da zna. Ajde 5 sati budi. Da. Buđenje. Gotovo. Koliko ste spavali, spavali ste. Probudim. Gotovo Zorka. Gotovo. Gotovo. O, slušaj! Šta je znam? Gledaj je. A si normalni? Ja ovo ne mogu. Šta je to? A, to sam ja prdnula. Van jedu, najveće vidi ga. Sama. Sama. E pa, oće to tako kad hoćeš sa cucu, mucu, cucu. O, gdje ova pošla da jede, sad će svi da jede. Trči, trči, će ne stane. Samba! Ovaj Ruma. Kaki! Ova trči! Sad se svi trče. Ajde, navali narode! Da jedete. Gledaj ih, brate, kao nikada u životu da nisu jeli. Prvi dan je tako navali. Odvratno je. Pa kad je ovaj spremao, logično svi će stanu gladni. Zašto svi trče, ne kapira? A, kako lepo miriš. Gledaj kako piški. Stani je gledala Ceciliju kako piški. Strašno. Vidio vas umočala. Ja, Rilja, napređiva. Znači, od 8 počinjete da radite. Da. Ovaj... Ko je njemu... Ajde, pošalji ga da kopa. Ideš ti odmah da kopaš. Dobro, ajmo sada svi na posao. Divni ste. Wow. Ti seče ruku. Gledaj ga, neči. Još ovo ubuđeno jede. Ja, normalno. Kako divno, Šaban. Šta je ova napravila? Pa, dobro, nije toliko loše. Šta je ova uradila? Ništa.
Šta je to? Viš da nema pojma. Nije to u njenoj struci. Trola vej. Trola, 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 trola vej. Ona će spava danas tamo. Definitivno. Ona je onako. Da. Da. I ovaj. Šta su uradili ljudi? Nesposobni za život. Vrnite se. Šta bi uradila? Oh, oh my god. Bože, daj mi to vamo. A bez skloni tu kantu. Šta hoće ova? Oh my god. Fluni. Flir. Uhana. Radila nešto ova. Kako ličko je? Nije loše, sviđa mi se. Šta bi radila pored njih? Utraju se mu. Šta ćeš biti tu? Ne može. Hoće da mrzi nju. Aha, nek je mrzi. A može se... Ovo će u skandal sigurno da pišu. Pobeže. Ok. Evo divno miriš ovaj jogurt. Znaš ti kakve su moje gaće, bre? To su cepere. Samo jedu, bre, ovo nešto. Neke stavke jedu. Neće da kuvaju. Neće. Strašno. Samo. Jel se ovaj raspoložio? Aha. Igra se. Bravo. Ajde. Jel ovo lavanda? Kakva lavanda? Skini dip. Skini. Šta znači skini? Pa da ga skini. Svi se kupaju, ali poslije ćete da radite. Šta je? Ovi se mreze očigledno. Svi. Jel, ignolio. Šta je? Oh my god, ovo će se pisati. Ovo mi će se pisati. Da, da. Va, o. Sad će ovaj da se skine. Ide prema njom. Sada će se skine. Gledaj, kosti koža. Nije ona to namjerno skinula. I odjednom na farovima pojavio se Hariš Džinović bez brkova. Gledaj ga, majke. Haris. Obuči se, bro, sine. Pozovi nju da sedne pored nje. To. Ako si tako odlučio da spavaš tu, poslije ćeš da riljaš, ova gleda. Zorka dugo nije vidjela. Ja ovo ne mogu. Vidi je Zorka. Vidi je ova. Bože. Obuči se sine, ti se preladiš. Riljaš, što se tebi tiče, ti ćeš posle da riljaš. Hoću da spavaš. Gleda je majke ti. Oh my god, ja ne mogu ovo. Ruša mi nije, ona je sva srećna. Se ova kupa? Obučena! Ovi si svi retardirani. Ova je već zasedio. Pa ne tu! Ova već posedila sve njene. Vidi kako to lepo radi ova Zorka. A svi kleče. A Rilja nije kleče. Što ovaj sve radi? Što ona radi sve njeno? Pa njemu odradila samo. Aha. E pa bit ćete kažnjeni together. Zajedno. Hoće da ga preotme. A ne hoće da. Vidiš. Ima i ovo. Aman. Kompliment. A bi li normalno ovaj samo bi spavala? Si normalan vesine. Ask if single. E si bezorice. Gledaj, ista. Mak se bre, ne može da pričaš ti sam. A čao, čao, dag, dag. Znači danas će Stanija da spava ovamo, ona je bila najgore danas. Ništa nije ispravno uradila. Da. Nažalost. Šaban je isto također. Šaban Haris. Šaban Džinović. Šaban Džinović. Haris Džinović. Nemar spavaš bre. Inače ovdje imaju kokoškice, prasići, samo što ne može ništa s njima izreda. Work. Možda se pogleda. Zato što je ovo Sims 4 i još nema dodatak za... Živoljčice. Živoljčice, da. Šta je bro ovo? Brata. Oh my god. Seca. Teške reči su pale. Oh my god. Šta? Okej. Super. Sedi na glavu.
Ma on bolestan, bro, on samo spava. Ima neki problem, dečko, nemoj tako. Ma šta on je svi spavaju? A ono, nap. A nisu bre navikli toliko da radi, da su sadili, kosili travu. Ono, stvarno spavajte. Lukac je sekao prst. Nova vest. Dobro. Mešaj to zeleno. Up, up. I? I gledaj ga tako. Mislim da pravim požar. Evo kako su štrokavile. Novo, vrati. Oh my god, kako je luda ova salata. Tako je divlja. I dođe mi da je samo smrška. Dobro, ne mogu više da pričam. Ura! Ova je otišla spava, ne može biti ti tu da spavaš. Pošalja da spava ovamo. Molim te. Ideš dole da spavaš. Sama, u ambar. Bože, Rachel Ambar. Zašto je to tako? Ajde, spavaj tu skutije, ispod sovi. Jel ova spava? Spava bi. Ne! Ne može! Ne može! Znaš šta je ključe ti tu? Da, ajde. Ajde, stavi. Nema, moraš ovdje spavati. Trči, trči. I treba. No, ne trči, nego ubrzo. Dobro, iza ključe. Šta vam je bre? Prostata, nema. Godine. Spavaj bre ti. Šaban. Lele, ovaj stvarno ima problema, dečko. A. Dobro. I... To je bilo sve za sada. Ne prekidaj nas. I vidimo se u sljedećem videu. Bye! Ovaj da se ti ovdje, on sad umro. Ej, sam umro, desi. Idem ja sam dok ne čekaj. Ovdje se jabar paći dolazi, bro, šta je ovo? I šta se to čuje? Dusi. Ne, bro, to kad pustiš vodu. Da, čuo se uuuu. Da! Pustiš vodu i vrati veće šolje ti kaže uuuu. Da.